Za vrijeme žurke u vili parova Milijani Božić je bilo i itekako zanimljivo, budući da se nijednog trenutka nije odvojila od Nemanje Stamatovića Žabca. Oni su tokom večeri bili veoma prisni i to nisu krili, iako su oboje u braku. Kada je krenuo na tuširanje, Milijana mu je pomogla i stajala ispred tuš kabine da neko ne uđe. Ni na tome se nije završilo, već je Milijana ubrzo ušla kod Žabca u tuš kabinu i po svemu sudeći ga skinula i pomogla mu da se okupa. Za to vrijeme Milijanin suprug Milojko je čvrsto spavao i ne sluteći šta njegova supruga radi. Nakon toga Milijana je otišla da se pohvali svojim drugaricama, Miri Preizović i Jeleni Golubović. Ušla sam kod njega u tuš kabinu, neću da ponavljam šta smo pričali, nadam se da nije čuo, rekla je Milijana. Ali ti si udata i on je oženjen, ne želim da komentarišem, Milojko je moj prijatelj, rekla je Jelena i ostala neutralna, dok je Mira sve vrijeme bila u čudu i vrištala, jer nije mogla da veruje što se dešava. Kasnije Milojko je ipak saznao za sve i nije mogao da veruje što čuje, Milijana je međutim za sve imala opravdanje i nije dozvolila da Milojko posumnja u nju. Kunem ti se, neću to nikada ponoviti, bila sam na tajnom zadatku što se tiče Žabca, rekla je Milijana. A Milojko je jadan poverovao njenu priču.